Ladies and gentlemen. Samo da vi ga uključim. Šta će da bude? Ti će povući poteg. Mama! Da šta se to desilo, pobu? Tata postao ministar. Ja sam budući, bez oca i majke. Sudbina me rastavi od rajke. Vidi se da je dete bistro. Uživajte u omiljenim domaćim filmovima. Ako nisam ministar, ja sam ministarka. U dnevnom terminu. To je koji put, mnogo više. Fantastiko. Ja ću nju da osvojim na lepotu. Vešto, prezobrata. Bože živka, pa zašto si postala ministar kako nećeš da zbrineš familiju? Deo sveta obiđete, Jagodinu nigde nećete da nađe. Fantastiko. Od ponedeljka do petka. Na prvom programu RTS-a.